Večeras imamo zaista sjajnu gošću u našoj transformaciji. Njen styling je uvek bio drugačiji i uvek je bilo polemike o tome šta je obukla i kako. Boja kose, avangarda, uvek drugačije, uvek smela, svi su samo o njoj pričali, pričaju i danas. Da, a sa nama večeras i Josipa Lisac. Ili neko ko se sjajno transformisa u nju, zato dobro otvorite oči, a ja tebe vodim jedno posebno mesto gde ćeš imati poseban vidik. Josipa Lisac! Jedna mladost, jedan svijet nade raste tiho u srcu tmom. Drugi za te ovaj svijet grade s malo prave istine u tom. Pričaju ti priče te i svaka ima svoj sretan kraj. Prešućuju da taj svijet krade baš tvog sunca sjaj. Jedna mladost, jedan san sreće, al do nje još dalek put. Dok srce na svoj put kreće u taj svijet odsvao žut, odjednom ćeš shvatit sve, kako nigdje nema plamena to. Poput mrtve rijeke svijet teče bez cilja smo. Možda name čeka neki drugi svijet, ko zna, i u mraku kakar nikne divan svijet. Možda, tko zna, jedno od sretnih, jedno od tisuću. Možda name čeka neki drugi svijet, tko zna, i u mraku kakar nikne divan svijet. Možda, tko zna, jedna od sretnih, jedna od tisuću. Kako je bilo? Nismo ništa videli. Dobar dan, Josipa, dobar
dobrodošla, Josipa. Jo. Dobro večer, bolje vas našlo. Jo, hvala lijepo. Josipa, malo vam se ova haljina skupila od pranja, mogu da kažem. Ovo je bilo na kemijskom, pa smo doneli. Pa malo, da. Pa smo doneli, inače je bila mnogo, mnogo veća. Ali evo, uspeli smo da je očistimo za Fantastic show. Ja, dobro nam došlo. Došla Josipa ovde u Fantastic sa ovom tvojom divnom pesmom. Jeste li uživali? I mi smo isto. Da. Mi nismo do duše ništa videli, pošto smo bili doli i mahali ovim rukicama, ali verujemo vama da je bilo zaista sjajno. Dnevnik jedne ljubavi. Da, to je moj najdivniji, moj prvi album, koji je ostao antologija popularne pop muzike. A nije loše, ne pokaži mi. Gde Dunav ljubi nebo? Odali smo. Zašto smo? O, zašto smo? Možeš da pomogneš i ti, slobodno. Bolje ne, Josipa, nastavi. Sada toliko daleko. Da li vi znate možda ko je se transformisao u Josipu Lisac? Šta je ja? Ajmo, 3, 4 sad. Lepa Vrena! Tapši! Tapšem. E, Vreno, toliko smo svi uživali, mi ispod malo manje, ali publika malo više. Neverovatna je transformacija. Prvo, kada si ušao u studiju, niko te stvarno nije prepoznao. Onda glas, mi kada smo slušali, prvo smo mislili da je playback, dok nismo shvatili da ti to stvarno pevaš, da nije Josipa. I to što si ti uopšte odlučila i da imaš želju da se transformišeš je neverovatno, jer ti si lepa Brena. Je li tako? Pa ja zaista moram da kažem da, evo jednu stvar, da kada sam u stvari počela da pevam, mi smo radili, kao sa Slatkim grehom, mnogo smo radili tih nekakvih transformacija, imitacija, tako da smo mi počeli to još daleke 80. godine. I evo mogu samo da obećam našim gledalcima i naravno našoj grandovskoj publici da će biti još mnogo transformacija, zato što je ovo jedan od likova koje ja obožavam. I volim Josipu i naravno to su bile nekakve prve edukacije što se tiče muzike, a evo već sam naravno rekla da je Dnevnik jedne ljubavi zaista jedan antologijski album uz koji smo, ja se nadam, svi, barem što se tiče ove generacije u publici odrasli, da je to nešto što će ostati zauvek svih vekova, da je Josipa Lisac jedan, hvala lepo. Josipa Lisac je jedan od veoma zahvalnih likova za imitaciju, zato što je bila avangarda od prvog trenutka kada se pojavila i po, naravno, svom kvalitetu pevanja, po originalnosti svog glasa, po muzici koju je izvodila, a takođe po svom scenskom nastupu. Ona je bila preteča, čini mi se, svih transformacije i nekih show programa, kako treba da izgleda jedan pravi entertainment za jednog pevača. Divno! Da ne bismo mi skrivili vratove ovako. Da se mi vratimo u naš apartman dole. A vi još jednom pozdravite Josipu Lisac ili Lepu Brenu!